Pre svega bih želao da izrazim zadovoljstvo zato što je danas gospođa Grubišić sa nama, zato što je gospodin Dežer tu u smislu donatora ovog projekta, da izrazim zadovoljstvo zato što je lokalna samouprava prepoznala problem i predložila rešenje problemu delegaciji Evropske unije koja je prihvatila da podrži ovaj naš projekat. Nadamo se da će to biti samo jedan u nizu projekata koji će doprineti zapošljavanju mladih ljudi pre svega i nadamo se dalje saradnje sa delegacijom Evropske unije zato što se ona kao tako pokazala veoma dobro. Ovom prilikom želim se zahvaliti i lokalnoj samoupravi, delegacije Evropske unije i naravno Vlade Republike Srbije zato što brinu o nama, zato što su uvijek tu kada su bili potrebni i nadam se da ćemo saradnju nastaviti. Bravo.